Ništa ne brinite, ljudi moji, nismo na Minecraft ostrvu. A, nismo, nego smo u Robloxu kao što vidite, samo što to sve izgleda kao Minecraft, jel tako što ne legenda? Tako je, Burazmo, gdje si ti, šta ima kod tebe? Evo, dobro je, nego, ljudi, slušajte me ovako. Danas ćemo Šone i ja da bježimo od ovog zlog Šoneta, od ovog opasnog Šoneta u Minecraft. Šone, evo tebe ovdje, vidi. Ovaj Steve ili... Ja, ličima mi je malo, ličima, pravosti. Tu ste vi negdje. Uglavnom, ljudi moji, ako vam se ovo svidi, ako želite još da igramo Roblox, gdje bježimo od tako nekih ljudi, na primjer od Spužva Boba, od ovog, od onog, obavezno lajkujte ovaj video i pišite dolu komentar hashtag želimo. Uglavnom, ono što je jako, jako bitno da uradite je da se pretplatite na Šonetov kanal, link je dolu u deskripciji, i da učestvujete u giveawayu, znači prvi link u deskripciji, giveaway, znači svi se prijavite, možete osvojiti igricu po vašoj želji. A sad možemo da krenemo, jel tako, Šone? Možemo, brate moj, nije problem. Slušaj, Impe, uvijek da bude teško. Pa bit će teško, zato ti kažem, bježi odavde dok nas Šone nije stigu. Hajde, hajde Šone, bježi. Stani, ja bježim sam od sebe, budaletno jedna. Pa tako nekako dođe. E, ovo ti je checkpoint, tako da uzmi njega i hajde, znači, prati me ovo. Ej, jebo, te fes. Šta je ovo, Šone, što smo mi pogenuli? Pa što sam ja tebe pratio? U, dobro je tu uspio, pa vidim gdje treba. Dijamantna sekira, Šone, dođe da uzmem ovo. Halo? Uzmi, uzmi, šta je? A ti se gore popeo negdje? Pa gore i treba, majmune. A, vidi, stvarno gore treba. A, joj, ljudi moji, ovo će biti stvarno teško. Valja, pobjeći iz ovog Minecraft svijeta u Robloxu. Joj! Pa, pao sam. Dolazim, Šone, da te spasim. Gdje si? Halo? Što ti mene spas, tebe, ja na drugoj strani. Aj, vamo, Impi. Pa, mogu bi ja doći kad ne bi dole pao stalno. Joj! Hajde sad, Impe, polako, skoči, fino. Tu, bam, nemoj da žuriš. Vidi, maci. Mac. Et, ako Impe, kad si ti to već sad prešao, mogli smo ovo... A Impe! Joj, ako te nabije. Joj, pa izvini, ja te pomiješao, ej, nemoj što zamjer. Izvini, joj, tako vas me pomiješao s onim medžadom u Minecraftu. Konju jedan nabiju što ću... Pa ti izbudala. Kaktus, problem, ljudi moji, znači ne smijemo da dotaknemo kaktus. Pa znaš da ne smijemo ni u Minecraftu. Pa tu od prič, aj polako. Joj, tako da, aj polako, Impe, sad ovamo. A, vid lave, Impe! Pa možda bi trebao u lavu da uđeš, a šta misliš? Pa uđi ti, jeb se, pa probaj ti. Probaj. Pa što spao? Što se raspao, Šone? Evo ga, prešao sam. A još one, pećina. Pećina nas čeka. Zombi, creeper, to je to. Ajmo, to će biti problema. Hajmo na tri odmah, hajmo, hop. Ajde, jo, dijamanti, to je to. Pronašli smo dijamante, Šone. Završena epizoda. Pas pauk, eto ga. Čije pauk? Jo, vidi ga. Kako su ovo napravili ovako, brate moj? Dobro je, dobro. Ne znam kako su napravili, ali odlično. Baš ono izgleda kao Minecraft. Ko pravi Minecraft, ljudi moji? Vidi, izašli smo već iz pećine. Pa golem! Polako. Šone, vidi golema. Zombi dole. A, vidi ga, isti ti. Haj vam polako, Impe. Šone, šta bi se desilo kad bi ja upao dole, ha? Pa vjerovatno bi te zombi ubio. Aj, probaj. Zombi! Aj, nemoj me dirat, zombi! E, budaletino. Ništa, moramo lagano ovo da pređemo, da ne upadnemo dole kod zombija. Hej! Jebote, zombi, Impe, u pomoć! U pomoć, buraz! Evo, skoč na mene i skoč gore, hajde, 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 hajde! Ej, budaletno, pa ti poginu! Pa ja da tebi pomognem, ja poginu! Impe, gada me! Pa poginu, bolje ti je! E, tako. Dugo sam još to živio. Znam se da si uspio od se popet gore. To bi bilo nešto jače. Zombi, nemoj da me pratiš. Halo, nogom ću te nabiti, makni se od mene. Ajde, Impe, polako samo, polako. Eto ga, ja prešao, to je to. Impe, vraćaj se. Skači dole, Impe. Opet spogno. Evo te, hajde, skoči preko mene. Skoči vam dole. Hajde. Jo, vidi ga, uspade. Ne, pao, Impe, molim te, pomozi, brate mu. Ne znam šta se mi, Šone, zezamo oko ovog dole zombija. Bježi od njeg, čovječe, poluđu više. Impe, polako. A, jesu ovo slajmovi, vidi, jesu. Ajoj, samo što preko ovog slajmova više led nego slajm, čovječe, ali eto, hajde. U, dobro je, ja bi ja prešao, Impe. Jo, sam ovo prelagano, ovo je prelagano. Šta je sad ovo dole? Šta je ovo sad? Šta je ovo, ovo nema u Minecraftu. Ja, ne znam šta bi moglo biti. Šta bi moglo biti, ljudi, pišite dole u komentaru. Obavezno nam napišite šta je ovo. Da li je ovo na acid, ono, znate šta je? Jebote acid, et ubi. Ubi, pogide na kraju.
Pa šta te ubi ovdje, molim te? Pa šta ja znam šta me ubi, nešto me ubi. U vodu smiješ da uđeš, lagano, ajde. Hajde Šone, hajde skoč. Ajde. To legendo, idemo dalje. E sad šta je ovo, ovo vratno su neke prepreke koje ne smijemo da dotaknemo. Dobro, ajde samo lagano ovako zaobilazi. Jo, idemo u nether. Evo ogromnog problema Šone. A u impe bit će oni pigova, bit će pigova ovdje. Bit će pigova i svega će biti, hajde ulazi. Valjda nije nova verzija. Aha, dobro. Nije dobre, nova, ali u staru ima ovih govana, čovječe, moramo da bježimo od njeg. Od njih, čuj od njeg. Milion ih ima. Dobro. Jesmo prešli? Kako prešli? Sad se moramo popit gormo, kakvi ima još ovdje da se pređe, čovječe, ima... Hajde, skoči, nemoj da padneš dole, Šone, čuo? Prni, nemoj ti pas. Stiče nas ovaj Šone konj. Možeš majmune onaj jedan. Šta je sad ovo? Kak je ovo i Minecraft vezi ima i gdje bi objasno? Ovi stepenica nema u Minecraftu. Već stvarno nestaje. Ajoj. Evo lave. Pa što smo mogli pogi, mogli smo glavu izgubiti. Vidiš i to smo mogli. Ajde skoč. Oj, pa ja sam morao baš u lavu da upadnem, jesi ti uspio? Oj, kad me ninja ne ubi. Ninja me krenuo gurnuti. Šut, kakva ninja, šut tamo. Nije ninja, već ninja majmune, kakva ninja, tebi sam ninja u glavi. Šut, ajde skač sad, evo opet nekih prepreka sa lavom, op. Imp, šupčino, vi ćeš za ovo. Eto. Šta je bilo? Pa što s papak, što sam morao gurnuti? Pa nisam tako gurno, ne jedno. Ma jok. Ajde, možeš ti tu šalje. Pa normalno da mogu, ja sam doktor. Eba, neka. Ja Šone tada spriječim kad mene dola ova oboj. Kači, majmo neka. Pa vid ga on prešao, pa što me ne čekaš? Hajde ba, sam kroz sredinu impe, samo kroz sredinu buraz moj. Kako sredinu idemo, ec pec pec, ti smali zje, vidi, pogodio sam. Eto kroz sredinu, vidi šupka, pogodio sve, vidi. Vidi ti pogodio, kako ti znaš? Sad je kroz ovu, pa ja pa znam, IQ 1000. Kako znaš konju ona jedan? IQ 1000 majmuna ona jedan, gledaj. E sad moramo se pasti ovih endermana. Nije endermana nego endermana, konju impe, šta pričaš? Joj, koliki je ovaj, ne gledaj ga impe. Samo to. Ja ću ubiti, odustajim. Ne moraš se ubijat, mrtav si Šone. Pa znam, ja ono, znaš. Aha, znam, vidi, ojoj, ove lave čeče, previše ima, hajde, skači impe, to legendo. Impe, ja se mislim da će biti lakše impe. Ovo je prelagano, šta je ovo? Hajde Šone, trči, ovamo već dolazimo do ovih zlatnih jabuka i onda će sve biti lakše, hajde. Znači, šta će biti lakše? Ovim zlatnim jabukama, ne smetaj, ojoj! Ja ti krivim majmune ona jedan. Ajoj, pa blizu smo kraja Šone, vidiš li ti ovo? Čega? Kraja. O, ližeš mi, ja, pa upravo si ti, hajde impe, polako tu. Šta je konj jedan, šta sam htio da uradim? Ba ništa. E, vidit ćeš za ovo, ti sam smijeto, nisam ovo očekivo. E, vidit ćeš za ovo. Ajde, skači. Možeš ti to? Ajde, ja. A vidi, možda prolaziš. Gdje šta? Ne, maš. Pa malo falo da pređem, što nešto si mi zasmetuo. Ajde. Gdje šta, mak se. Pa što me gurno? Ali sad si me stvarno gurno. Pa nek sam, i ti s mene gurno. Joj, ako me još jednom gurneš, neće ti biti dobro, vjeruj mi. Bješ tamo. Bješ tamo. Aj, vidi. Jaj, pade ja. Sreća imao sam ono oko sebe, ono nešto što me štit. Šta je? Dobro je, šta? Nije dobro, joj vratilo me nazad, taman bio prešao, jel mene neko zezao, ajde, joj, aj polako. Molim te nemoj me smetat, ej, Šone, bježi. Ne. Dobro je, prešao sam, idemo da vidim pjesak koji i nestaješ. To, jesi pao. Oj moj, pićiš za ovo, sad ću ja tebe stići, ima da te ubijem isto ništa, bolje bijaš. Hajde, stigni me ako možeš, hajde. Impe, slonca odatle znam šta hoćeš Impe. Šta hoću? Eto, smij se ti, smij. Odeš sam. Šta je ovo Šone? Šta je ovo? Što smo ovoliko brzi? Htio tebe gurtu, sam sebe. Ej, jesi konj. Vidi, ja uspio. O, opet sam uspio. Šta si uspio? Ovdje. Vidi, to je to. Ovdje. O, ma ja sam legenda. Evo sad ćemo da gledamo Šone, ta hoće li onda uspio. Ajde. Vidi. Pa što ne rečeš učinu? Pa neću da ti govorim majmune, hoću da vidim da li ti znaš, ali vidi se da ne znaš. Nije što idem, ja moram da bježim od Šoneta. Aj, nemoj da tu... Hajde impe, ne smiješ Šone biti prvi. Evo, prvi majmune. Pa ne smiješ ti biti prvi, jesi to završio svega?
Na kraju pa ja tebe ganjam, ne ganjaš ti mene konju. Pa ne ganjamo ti i ja jedno drugo, nego ganja nas neki opasni šone koji nas nije uspio stići. E, ajmo to, sad to, ovdje u džakuzi. Ma to je to. Ribice nam fali i liđe to i to. I oj, Impe, jel ti to prne Impe? Pa vidim ja balončiće neki oko tebe. Pa to je to, pa ti isprno znači. Puh, majmuno, ja izlazim odavljeno. Ništa ljudi, moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like. Pretplatite se na moj kanal, na Šonetov i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada ljudi moji, lijep pozdrav i ćao!